Možemo li da odbranimo Savski nasip, manji prostor od Stare planine? Čuva Novi Beograd od velikih voda, predstavlja rezervoar vode za piće. Inženjerska akademija takođe se obratila vama i javnosti. Skreće pažnju da je više od 100 kuća, vikendica izgrađeno na nasipu koji glavni grad štiti od poplave. Inženjeri, članovi Akademije inženjerskih nauka, njih desetak koji je potpisao, koliko ih je potpisalo ovo pismo, kažu hitno odbiti legalizaciju i jasno sugerišu rušenje. Slažem se da skratimo apsolutnu temu. Dakle, to je, što se mene tiče, tema takođe. Verujete li vi, gospodine Trivan, da će jedna ova kuća biti srušena? Verujem. U stvari, želim da verujem. Možda to bolje izraz. Ja bih to uradio u smislu, svakome bih preporučio ko tamo ima objekat da ga skloni, jer ono što donose klimatske promene, to su ogromne poplave koje nas očekuju, tako bar spekulišu najvažniji i najbolji stručnjaci u svetu. Mi spadamo u područje koje će biti, već jeste, pogođeno, jedno od onih područja koje su najviše pogođene klimatskim promenama, dakle suše i poplave će biti verovatno epske. To znači da će desili se poplave koje su u nekoj vrsti najave, pa ovo će sve porušiti. Znači, ovih 100 bi trebalo da se uplaši te prognoze. Prvo za sebe same. Prvo za sebe same. Ako ljudi nisu strašljivi, ako su hrabri, ima li neke vlasti u ovoj državi koje će im reći, hej ljudi, sagradili ste, ne znam da li opet po zakonu. Ovo se čini da je mimo zakona. To je mimo zakona iz onoga što ja znam. Pa zašto onda se nije krenulo u rušenje? Samo da iskomentarišem da je nesreća u tome da ne razumem. Evo sad se ponovo menja zakon o izgradnji u Skupštini, u proceduri. I on značajno pooštrava, čini mi se, i odvezuje ruke različitim organima da mogu da reše ove slučajeve. Ali je za mene uvijek nagradno pitanje kako neko se prikači na struju. Kako se neko prikači na bilo šta drugo što je neka komunalna... Za mene nije to nagradno pitanje. Prikači se jer neće da plaće struju, hoće da se očeše o nekoga ko plaća. Hoće da napravi na Savskom nasipu... Ljubice, ne mislim na ilegalno. Mislim na legalno. I sad uzmite, proverite. Legalno su prijavili, mislite da su legalno priključeni na struju? Kako su dobili, kako dobijaju račune da plaćaju struju? Dakle, lako je proveriti. Šta je rešenje za ovo, po vašem mišljenju? Srušiti. Srušiti? Tako je. Jeste o tome s nekim razgovarali? Legalizacija je u nadležnosti drugog ministarstva, ministarke Mihajlović, čini mi se. Šta ona kaže? Nismo razgovarali o tome. To je prosto svako ima da se drži svojih nadležnosti. Je li ovo tema koja se zaobilazi zato što postoje neke vikendice ne na Savskom nasipu koje su zaštićene, a pripadaju istaknutim, bivšim, aktuelnim, penzionisanim političarima, pa zato nećemo? Ja lično ne verujem, zato što je to čak i tamo gde nemate istaknute ličnosti, penzionere i ostalo. Dakle, imate istu situaciju. Šta izvlačimo kao zaključak iz toga? Pa da smo u neredu. Znači da mi moramo da pravimo red i u tim stvarima koji traje, ne znam, 20, 30, 40 godina. I očigledno nije lako o tome stati na put. Međutim, već jednom to mora da se reši. Kako će da se reši to, mora da rade organi čija je to nadležnost. A da li vi predlažete? Da li postoji dokument koji je otišao iz vašeg ministarstva na kome vi kažete rušiti? Mi mislimo da treba rušiti kuće na Savskom nasipu. Ne možemo to da radimo zato što to nije u nadležnosti Ministarstva životne sredine. Ja o tome mogu da pričam, ali da komuniciram formalno na te načine za stvari koje nisu u našoj nadležnosti, to ne možemo da radimo. Dakle, ja eksplicitno ponovo vama kažem ono što ja mislim o tome. Vode su u nadležnosti Ministarstva poljoprivrede i tako dalje, tako dalje. Legalizacija u nekom drugom ministarstvu i moraju da se bave tim. Znači, vi kažete, vaš je stav sa stanovišta zaštite životne sredine, kuće na nasipima treba srušiti. Apsolutno. Pa neka evo struka kaže svoje. Da treba doneti zakon koji će zabraniti gradnju mini hidroelektrana u zaštićenim zonama. Zaštićenim prirodnim dobrima. Prirodnim dobrima. Apsolutno.